Zdravo i srdačno dobrodošli u Parkside radionicu. Ja sam Dantes. U današnjem toku pokazujem ti Parkside Performance benzinsku motornu testeru. Motornom testerom možeš vrlo lako da testerišeš drvo, isečeš ogromno drvo na komade, uklanjaš grane sa drveća i žbunja i još mnogo toga. Sa dužinom reza od 45 cm i izdržljivim snažnim lancem sa punim letastim zubima, bez problema možete iseći i široka stabla. Sa robustnim kandžastim graničnikom zadržavate potpunu kontrolu pri testerisanju u svakom trenutku. Motorna testera ima dvostruki sistem pokretanja, preko baterije ili pomoću ručnog startera sa užetom. Priložena baterija može da pokrene snažan motor do 150 puta. Zahvaljujući električnom startu, pokretanje je u poređenju sa Parkside benzinskom motornom testerom PBKS 53B3 za 75% brže. Ima 6,5% veću zapreminu motora i 10% veću snagu motora. Motorna testera ima antivibracioni sistem i kočnicu protiv povratnog udara. Da možeš odmah da počneš sa svojim projektom, u isporuku je uključeno sve što ti je potrebno. Priložena pomoć za skraćivanje se veoma lako montira pomoću brze spojnice. Sa benzinskom motornom testerom Performance imaš snažnog partnera za svoj projekat. Koje ćeš sledeće da rešiš? Napiši to u komentare. Možeš to!